Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati ćuftice sa kačkavaljem i parmezanom u kombinaciji sa pečenim krompirom u rerniji. Uživajte! Prvo ćemo krompir da sredimo. Znači njega smo dobro oprali, stavili u vodu, malo ćemo posoliti i staviti da se skuva, ali ne skroz, nego onako da bude polukuvan. I dok se on bude kuvao, pravit ćemo ćuftice. Samo malo da posolim vodu. I ide na kuvanje. I dok nam se krompir kuva, napravit ćemo smesu za ćuftice. Tu nam ide mleveno meso. I ovdje imam mešano mleveno meso. Pola junetina, pola svinjetina. Tako, sad ćemo da stavimo jedno jaje. Malo starog hleba. Ja stavljam samo sredinu. Vi možete i koricu ako volite. Ako ne volite ništa. I stavit ću malo prezli. Sad ćemo to da umutimo pa ćemo onda ostalo da dodamo. Znači jedna supena kašika otprilike prezli ili 2 kafene. Sad ćemo da dodamo začine. Suvi začin, jedna kašičica. Ide so, jedna kašičica. Parmezan. Oko 20 grama. I malčice bibera. Kad počnete da kišite, znači da je dovoljno bibera. Tako. Sad ćemo to malo rukom da promuljamo i još ću dodati samo seckani peršun. Sad ćemo sitno da iseckamo svež peršun. Sad ćemo da isečemo kačkavalj na manje kockice kojima ćemo puniti mleveno meso. Gledajte da budu otprilike koliko toliko jednake. I sad ćemo da pravimo ćuftice. Možete manje, možete veće, ali otprilike tako. Veličina golf loptice. Utisnete kačkavalj i još malčice samo gore stavite ovako preko. I to je to.
Krompir nam je polukuvan, znači ne skroz nego polukuvan. Sad ćemo ga iseći na četvrtine i staviti u tepsiju u kojoj ćemo ga peći zajedno sa ćufticama. Na dno tepsije sam sipala malo maslinovog ulja, a dodat ćemo posle još kad stavimo krompir preko. I tu ćemo sada ređemo krompir i posle ćuftice. Pre nego što budem stavila ćuftice, krompir ću malo začiniti. Sad ću malo da posolim. I malo da stavim samo aleda paprike. Kao što ste vidjeli, krompir nismo ljuštili, ostao je u ljusci. Mi tako volimo, vi pravite kako vi volite. Sad ćemo da poređemo ćuftice. Sad ćemo samo malo opet odozgo da polijemo sa maslinovim uljem. I za kraj ćemo samo još dodati 2 grančice ruzmarina da mu da onu lepu aromu i miris. I to naravno ide gde? U rernu na 220 stepeni pa jedno 40 minuta. I evo, naše ćuftice sa kačkavaljem su gotove, izgledaju fantastično. Baš lepo izgleda. Nadam se da vam se video dopao, da ćete praviti ovo i da ćete uživati, a mi sad idemo da jedemo ovo dok se još nije ohladilo. Uživajte, ćao!